Za vikend televizija Pink je učvrstila lidersku poziciju među komercijalnim emiterima. U petak, 2. septembra, Pink je obezbedio prvo mesto sa 17,19% udela u gledanosti. U subotu, 3. septembra, Pink je također prvi sa udelom od 17,04%. A u nedelju, 4. septembra, televizija Pink je prvo mesto obezbedila sa udelom od 19,29%. Nielsen Audience Measurement je ovako merio. Emisije koje su imale milionski auditorijum i ušle u top 10 najgledanijih su: u petak Nasleđe jedne dame sa udelom u gledanosti od 29%, Grand Show 1.553.632 gledaoca, u subotu Zvezde Granda 1.349.437 gledalaca, serija Mala nevesta sa udelom u gledanosti od 26%, Magazin In 1.001.487 gledalaca, u nedelju Trenutak istine i Mala nevesta sa udelom u gledanosti od 30%, Tri puta da 1.552.107 gledalaca. Nedeljno popodne Leja Kiš sa 1.268.057 gledalaca. Pink. Izbor građana Srbije. Hvala na poverenju.